pravim hleba, pravim burek, pravim svašta, razumeš i to. Nije običan burek, na primjer, ja imam sa tovat na mast burek, pa onda sa ovaj stakljeni vuna burek, pa tako. Rodio sam u bombončisko poslasnicarska porodnica, razumeš, to nama je ovako, jeli, ovaj, kako da kažem, zanimanju, tako sa time bavimo. Jeze, vrlo sam odboran, kaže, imaš, kaže, ovaj, obraz kao burek, mislim, kao džonda, kaže. I, ovaj, živim sada u Srbiji i zabran sam za ovu predsjedniku, sa se viće za ovu regionu našu. Pa svom narodu sam obećao mnogo, ali ja ne mislim da budem samo za momu narodu ovaj predsjednik, nego da budem za celu regionu, jer tako smo, ovaj, tako da će to da bude ovaj mešovitu narodu, ne mogu sad ja pojedinačno da obećavam. Da. Au, nemoj da mi izađeš na Megdan, Boga mi kad ljutim, ali mislim opet imam meho srce, kažem, ja naljutim za taj moment, mislim, da. Svima ću da obećati da živeti će lepo, ovaj, da... Mislim, sloga da će biti i tako da bude pesma veselo, mislim, i tako da družu ljudi, da putuju dosta, da imaju ekonomska situacija, da bude stabilna i tako da bude stabilan. Čajemo rišoće, dička metka nadzuje. A će da vidi ovo za televizor. Dička metka nadzuje. Naš sledeći predsjednički kandidat rešio da sa, recimo, lokalnog ode na globalnu ili na kompletnu uniju, a je Kuteši, dobar dan. Dobar dan, kako ste ti, Boga? Dobro, kako ste? Odlično, hvala da. Šta ste rešili da se žirite? Pa ne, živi smo, Boga, vidi da počeli smo već. Pa vidim ja na lokalu, pa sad idemo malo, na uniju. Malo preko Crna Gora, pa zavlačimo od ozo, sad preko mora, ovako sad Hrvatsko primarje, da zahvatimo Slovenacko, pa onda da zaokružim uniju, Boga ti. Kad sam predsjednik... mislite li vi da bi bili dobar predsjednik kompletne unije? Ako mislite, zbog čega je to tako? Kako da ne, mislim, bio bi najbolji čovjek, ja prvo verujem u mladina. I oni će da meni za meni da dati najveću glasovu zbog sportu, jer tako ja mnogo volim sportu, mnogo gledam i bavio sam sa sportu puno, jer tako. Jer, na primjer, sad svi ovi državica što smo stvorili kad smo u ova unija gdje bi bila, to svi su izbacili maraton, čoveč. Ako zaljetiš više od 800 metara, 1500, ne možeš više da trčiš, ovom udaraš u neki granica, razumeš? I onda mora da vratimo maraton da omladina opet ide da nosi štafeta tamo. Znači ovamo, ništa granice? Ništa granica, ništa pasos, ništa Boga mi, samo slobodno da se uživa, da se sunča, da se kupa, da se bere pšenica ovaj ovdje kod vama i tako dalje. Znači, jedan veliki sloboda za narod. Dobro, a da bi se sve to radilo, kupalo, bralo, pšenica, mora da se ima novac. Jesem, mora da se ima novaca, pa ja sam... Koja bi valuta bila na ovom regionu vaš? Pa znači, ja sam razmišljan, na primjer, ovaj, moji prijatelji, sad ja evo, otkriti ću jedan veliki, ovaj, da kažem, tajna, moji zemljaci od ostalog, kaže da zove, ovaj, da zove jedinica Šipta, znaš, ali kažem, nema smisla, zamislite, odem ja u Nemačku i hoću da kupim magare i kažem, dajem 5 Šiptara za jedno magare, mislim, to nema smisla, znaš, jer, znači, ništa lokalno da zove, nego izmislili bili smo neko, znači, ali najbolje je da ipak bude euro, znaš, mora da integrišemo sa ta Evropa, jednom za svakda da se to reši, jel tako? E, dobro, kako biste vi to ovaj, regulisali, odnosno, kako biste pospešili ekonomski razvoj regiona? Samo sa malu privreda. Znači, mali privreda košta, hoće da radi, koliko hoće da radi, samo da prijavi tamo jedan cedar koji će da se pravi ovo. A šta je mala privreda? Pa male, na primjer, ja imam burekzijski radnje, imam poslastičarski radnje, znači, da što više otvaramo, da pospešimo to, razumeš, onaj, ne znam, proizvodi neku čipu sa neki elektronski industrija, razumeš, znači, mali preduzeća koji će da pripoje u jednu veliku gigantu. Koliko bi zapošljavala ta mala preduzeća, ljudi? Pa da vam nešto pričam, najbolje je, znači, po slobodnom izboru. Znači, ako ti vidiš da možeš, na primjer, sa tvomu prijatelju da funkcionišeš, onda zašto za njega da ne udružiš. Znači, dve porodice automatski živi dobro, je li tako? Ako si sam, znači, nemaš ni toliki prosperitet, ni toliko možeš da proizvodiš i opadaš, je li tako? A dobro, šta su ima koji ne znaju da se bavi time, odnosno koji nemaju neki biznis? Onda će da nosi čak od mene sa brasom, razumeš, ima automatski, baci mu na leđa, on nosi pa i tovari i tako dalje, mislim, koji ne zna, neće da... Slobodna radna mesta, tako? Pa mora, pa slobodna radna mesta, ne možemo svi da budemo direktori, svi da budemo, ne znam, ljekari, mora da ima i fizička radna snaga kao i svuda u svetu, tako i kod nas, mislim, da ne zavaravamo narod kao svi će da biti, znači, inženjeri, ljekari, ovo. I dalje će da ima i vodoinstalateru i pekar i tako dalje, mislim, kako će da dođeš, na primjer, u Nižu dole, ne može da jedeš burek, mislim, to ne može da zamisli, tako, ili u Leskova za ideš, a ne, čekajte, imam ja bolje, a recimo, ako odete u Ljubljanu, da li može da se jede burek? Ili da li bi se jeo burek, kako vi budete presjeni? Kako da ne može, pa imamo mi tamo u Ljubljanu presjenici, ali tu može, na primjer, u Ljubljanu može da se nađe dobra pizza.
ili da u Nišu jedete kranjske klobasice? Zašto da ne? Pa da. E, pa to je taj razmjena dobro, kako, dobara. Dobro. Šta biste iz Beograda jeli u Sarajevo, a iz Sarajevo u Beograd? Pa iz Beograd, pa Beograd pravo da ti kažem, ne znam, nije poznat po nego jedino reći na riba možda i to, a u Sarajevo to ovaj jagnjetina znači, dobra. Znači ribu u Sarajevu? Da, ribu u Sarajevu, a picu u Ljubljana, a u, ovaj, u Beograd. U Nišu kranjsku kobasicu, u Beogradu pa jagnjetinu. Nišnike bi voljeli kranjsku kobasicu, mislim, one su ovako, baš vole specijalitete razni, tako da probaj. Dobro, mladi? Mladi, mladi treba da budu što mlađi, ali... Pa ne, nego interesuje me to, ta štafeta. Kako biste vi to ponovo organizovali? Je, boga mi, pa ništa bez toga. Je li ono baš ono karakterističnog datuma ili bi izabrali neki drugi ili bi možda bilo jednomesečno ili već kako? Ne, što više da družimo, znači samo u letnom periodu, znači proleće i jesen. Aha. Proleće i jesen to non stop da gravitira, non stop neko da nosi. Ovaj, na primjer, ovaj iz čovjek iz Slovenije, znači faća kransku kobasicu i nosi ga za Niš, ovaj faća, razumeš, burek, nosi ga za Ljubljana i tako obiva. Znači, ali bi postavila neka centralna manifestacija negdje? Jeste, centralna manifestacija na ovu, šta se biće tamo, ili evo ovdje recimo na zajmištu može, ili, ali to bi dogovorili, znači ili u Beogradu, na primjer, na ovu, kako ga kaže, Megdanski teras, ili ovaj ovdje Petrova, Radinski, Tvrđava, znači ima toliko mjesta ili tamo, na primjer, u Mostaru negdje, razumeš ti, znači ima toliko mjesta ili nima grada do Splita. Uh-huh. Sad ne bi mogla uspiti. A ne znam, znači, ja ne bi, a mogli kaj, bi. Znači, moglo bi svuda, samo treba da dogovorimo. Tako. E, mogli bi na Stradun. E, na Stradun. E, dobro. Ajte u minut vremena zaključite. Pa sad da zaključim. Zbog čega ja, baš vi? Pa, evo, evo građani, gledaju regionalno. Da vi kažem nešto, ja prvo kad dođem za vlast, ja ću da proglasim monarhija. Hoću, brate, da družim sa Karolina od Monaka, razumeš, malo pa da družim sa ova engleski kraljica, razumeš, da igramo malo šaku, da igramo, da družimo na jednom visoku nivou. Uh-huh. I onda će svako da kaže, pazi ga, ide kralj od Unija, razumeš, onda kad pojaviš tamo, kao što su bili ovu drugu i tako, Kenneth Kaunda i moji veliki prijatelji, pokojni Bog da mu dušu bosi tako. A Ajde Kurteši, hoće da bude predsjednik Unije, jer, pa puno sreće. I biti će. Inače utisi dole bili su odlični, vrlo mi raduje, mislim ovako šta ima naša braća Hrvati, naša braća Slovenci, pa Bosanci, pa razumeš Makedonci, pa svi smo se okupili opet i ja predložio sam da pozemo opet ponovo sa štafeta. Kandidatima da glasaju za mene, svako dobiti će po četvrt bureka i jogurt od divođic za besplatno ko glasa za mene.